Već po tradiciji svakog 27. januara na dan Svetog Save na Svetosavskoj svečanosti opština Sečanj dodeljuje Svetosavske nagrade studentima sa prosekom iznad 8,5 koji su sa teritorije ove opštine. Među nagrađenima je bilo budućih ekonomista, pravnika, informatičara. Motiv za dobar uspeh pored nagrade, kažu studenti, vide u zaposlenju i dobrom društvenom položaju. Student sam Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin u Zrejinu, na smjeru sam inženjerstvo zaštite životne sredine sa prosekom 9.42 i četvrta sam godina studija. Ova nagrada nama studentima svakako znači, iako je jednokratna i planiram nakon, ovog, nakon završetka studija, planiram master u istu u Zrejinu koliko ga bude naravno. Druga godina sam pravnog fakulteta, prvu godinu sam završio prosekom 9.11. U mlade ljude i u studente treba ulagati i studentima to znači i e, nagrada motiviše studente. 80 najuspešnijih dobilo je nagradu od 20.000 dinara koje im je uručio predsednik opštine Sečanj Predrag Milošević Karasi. Kako je lepo, lepo biti predsednik opštine, ja sam sretan čovek kad imam toliko dobrih studenta, studenta iz opštine Seče, njih 80 koji imaju prosjek preko 8,5 presretan i danas je Sveti Sava na Savin dan, to je tradicija opštine Seče, delimo te nagrade i to je super za mene i sad ću pozvati te studente vrhunske da ostanu u opštini Seče, da napravimo, kako smo i obećali našem narodu, jednu modernu, savremenu, evropsku opštinu i to će biti sigurno, moje obećanje se uvek ispoštuju. Najbolji studenti koji su dobili nagrade svoje obrazovanje stiču uglavnom na fakultetima univerziteta u Novom Sadu ili Beogradu. Ukoliko se ostvari mogućnost za zaposlenje, ostali bi u svojim sredinama. Lokalna samuprava pravi za to što bolji ambijent. Studenti su moj ambijent, posebno ti koji imaju preko devet a, prosek. Znači, idemo dobrim koracima, sigurno, sigurno idemo dobrim koracima. Mislimo da ćemo to i uraditi i zadržat ćemo sve najbolje studente opštine Sečanje. Nagrade za 80 studenta obezbeđene su budžetom opštine Sečanje.